Evo ga, opet malo na 10 minuta, pa ćemo se vratiti na 3, ali evo malo da bude instruktiv. Ruska, hajde. Williamson misli previše, ovo ne valja. Ovo mi je sumnjiv. Da ne može biti sumnjiviji. Kao, piše, piše. Pješak više dobijen destilacija. Da, opet 4, uzem skaka 4. Sve je okej, imam čak i loz be petlaca 4 nekad foru. Rating s pobjedom bi dobio 10 bodova, mora se bar preko 2500 primaknuti da imam neke razumne protivnike. Mislim, ja? Hajmo, ajmo malo misliti. Znači, ja da sam njegovo mjesto razmišljao bi potezu G6, razmišljao bi o ovom potezu. Iako razvijam se, nije mi baš potez nešto pre. Hajde, konce 3, razvoj. C3 recimo, to su mi dva. On će tamo F6 gurnut. F6 će gurnut. Ne može F6, to je branio sam. Ovaj je L3. Nemam baš neke lude prijetnje. Skakaš D5, dama F6 tir. Ali dobro, sitno je bitno. Ipak, a? Onda 5 dama je 6, to vidim da mi ništa. Aha, LC4 imam prijeću. Onda 5 dama je 8. Mora dama je 8. Onda 5 dama 8. Nešto tu dismar, ali ne znam što. Sam baš nešto ludo razvijen da ulazim u neke operacije. F6, dam F6. Razvijam ga, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se. Dobro, ja mogu žrtvovat pješaka natrag, što je tehnika koja se često koristi. Kad osvijuješ pješaka, dobro, aj konj D5 je pot sigurno koji ne može biti loš. Mora dama E8, ako sam ja dobro vidio. Sad mi je šteta što mi je ova nevranjena dama, ali dobro, što da radimo. Lovac A7, skakač A7, lovac A6, lovac C6, konj E7 šah. To je neka, ne, konj A7, glupost, konj brani. Na F7, puštam LC4. I puštam i F6. Šta je ovo? Kakvi su opaci? Lovac C4 igra lovac C6. Ja velikanera. I on uzme na E5. Ja F5. Da, F5 mi nije neko. No je pouzmao F5 i drugog topa na F1. Mislim, LC4 isto sigurno dolazi u obzir. F6, ako jedan nešto top E8, ne da mi se da me tu nešto veže. Ajde, LC4. On će lovac E6.
ne znam šta će drugo. A može je pet, ali... Dobro. Prijeti uzet. Neka taktika... Nije. Dobro, velika. Nešto mi tu... Smrducka, ali ne znam što. Ja te volim tako silno, ali ne znam što. Pušta F5. Pušta F5 i može predati. Joj, nudi remi, di ih nađem, di ih nađem. Moram se izdignut iz mulja, sad sam u mulju. I moram se izdignut iz mulja, da ipak imam zdravije partije. Top D5. A rezon je uzeti topom. Ali onda mrda damu i nemam dama C6. Čekaj. Nije jasno. Ajde lovcem ipak, ne brojam figura. Nije rezon uzeti topom. Ovog puta nije rezon uzeti topom. Rezon je baš uzeti lovcem. Evo C6. Dobro, ovo je gotovo. Šakbas. I sad na BC6 dama A4 matna igra. Gotovo mat. Dama A4 mat. Ja te volim tako silno da umiram. Ha, moram na ritingu naraz da dobijam jače. Ha, će C5, snaši se. Vidio, snaši se. Pa dobro, ajde uzet ću, mislim da li se snašao, top D3, top A6, top D3, nisi snašao, top D3, gotovo. Ja te volim, tako silno da umiram, a ti ne znaš što. Ajde, imamo li novog na užetu? Na 10 minuta. Ajde na 10. Ne, sad sam se stisao. 3 plus 2 sam stisao. Ajde jedno od 3 minute. Kad smo ovo završili. 690, opao sam. Opao sam. Gdje su protivnici? Prijatelji stari, gdje ste? Da li ću vas... Ajde na 3 minute. I kad naći... Sicilijanka. Konci 6. Uzem. Skakač F6. D6. G3. G6. Motalica. To bejan će odigrati. A3. Afet. Ovo ne valja. Nema šanse da valja. Mislim da treba igrati ovaj potez, sad mi je logičan. Ajmo ovako. Ajmo tu.
Uđi Luigi. Konj F4 može, ali tu mu je nesiguran konj. Konj D4. Zelo interesantno. Dobro. Neću to. Simple chess igra, simple chess. Zaboravio sam igrati 3 minute, sad se moram prešaltat. Dobro. Šta će sad stvari? Kako se zabetonirao s ovim figurama? Šta je ovo? Pa dobro, ulazim. To pa ću promijeniti jednog, to mi je dobro. F4. Dolazi obzir. Dobro, igraću na mat, žrtvovat ću figuru. Ma žrtvujem figuru. Jedan. I jedan. Figura. Sad neki F4 mora. Šta je ovo? Zapleo se on ovdje. Ko da se vrime... Snašao se. Zapleo uše. Ni ljeta, ni zima. Dobro, pješak više je tu. Jesen života je tu. Zastani. Zastani. Pričekaj. Još malo starosti. Stanite dani. Stanite noći. Stanite godine. Lukava lisica. Ne da moja remi. Za remi, lovac je 5 sam sad mogu. Valjda će previdit. Neće. Opala. Opala. Dosta za danas ljudi. Zadovoljan. A sam da vidim, ajde da vidim analizu, imam li potez. Review kaže, jesam imao neki potez jaki. 90,8 ja. Daj da vidim ovdje. Slabije. Što sam trebao? Dama B6. Ovo, da li ide lovac i četiri žrtva? Daj kompenzaciju. Imam kompenzaciju. Nisam slabiji. Dobar je osjećaj bio. Tu smo se nešto natezali. A da, nije tako jednostavno. Da, neko
remija je ova pozicija. Nisam mu da, htio dati remi. Sad mogu LC5, a ne, LC5 ne valja. Da, oko remija. Ništa. Pobjeda je tu. Hvala što pratite kanal, preplatite se. Ako niste, hvala svim donatorima. Imate tamo opciju ko želi. Bye!